ćemo da vidimo te proizvode koje si pomenula? Kolekciju trenerke izbacujemo od septembra, kada prođe ovo toplo vreme, a pesme izbacujemo onda kad prođe ovo sve oko korone, kad klubovi krenu da rade, tako da je to to. A kaži mi, činilo se da posle realitija ti nisi nešto bila aktivna što se tiče muzike i modelinga, pa od čega si tada živala? Pa ja posle Velikog brata sam izbacila pesmu Sinti, tako da je ona baš dobro prošla. Posle, kasnije su nastale komplikacije između starateljstva nad detetom, tako da sam se malo povukla, bila iz javnog života, to je razlog, ali evo me sad u punoj snazi ponovo. A kad smo već kod toga, da si uspjela da ostvariš normalan odnos sa bivšim mužem? Trudimo se da ostvarimo normalan odnos jer je prošlo već dosta godina, tako da sada smo u korektnim odnosima. A kako sada vidiš dete? Tu poboljšala makar situacija? Pa Petra je već velika devojčica, ima 11 godina, jako je visoka, skoro je moja visina sa 11 godina, tako da mi super provodimo vreme zajedno, gledamo da to bude što kvalitetnije, što bolje, jako je vezana za mene i naravno ja za nju, tako da sve je u najboljem redu. A kaži mi kako je tvoj muž generalno reagovao, pošto ti si čitav ovaj period javno iznosila te probleme i oko starateljstva, da li to možda iskoristio protiv tebe? To što si javno pričala. Pa ja ne bih više da pričam uopšte o tome jer je to ružan period koji bi ostavila iza sebe, tako da sad je sve u najboljem redu i nadam se da će tako da ostane i da će biti sve bolje i bolje. U kom si sada? Kako ti je sada emotivni status? Sada? Pa zadovoljna sam, mogu reći. Pošto si nevrlo pričala da ti je komplikovan, ali verovatno se... Aj, malo se poboljšalo. Tvoja sestra Nevena pričala kako se toliko dobro razvela i udala da ne dobija ni alimentaciju i da joj nije vašeg oca, ne znam šta bi radila. Ne znam te izjave. Nevena se povukla iz javnog života, tako da ne verujem da je bilo šta izjavljivalo u vezi toga. Koliko vam je generalno otac pomogao tog materijalnog? Pa ne znam, ja zarađujem od svoje 13. godine sama za sebe, tako da to je to. Već toliko godina važiš za najatraktivniju na našim prostorima i to si iskoristila i napravila karijeru. Kako je sve počelo? Kako si ti dospala u modu? Pa ja kao mala sam volela modeling, tako da sam već u 6. razredu upisala kurs za manekene i fotomodele. Onda posle toga sam angažovana u jednoj modnoj agenciji gde sam se slikala za razne naslovne strane, razne poslove sam dobijala modela. Tako da vlasnik te agencije je osnovao grupu sa 4 modela, zato su se zvali Modelsi. To je modelsice, kako su ih posle prozvali, tako da je sve tako počelo. Kako reaguješ na komentare da si najgore prošla od svih, s obzirom da si jedna udala za ruskog milijardera, a druga za vlasnika Google? Ja sam srećna. Ne znam za druge. I da li bi voljela da ćerka krene tvojim stopom? Moju ćerku ne želim da forsiram, bukvalno sama će odlučiti čime će se baviti u životu, tako da to nek bude njena lična odluka, ona je još mala, tako da ima vremena da razmišlja o tome čime će se baviti u životu. Da, već sada vidimo da i tekako ume da pleše, da je to zanimljivo. Voli da pleše, da, jako. Je li talentovana za muziku? Da, jeste, za muziku je baš talentovana. Planiraš li još nešto? U kom će fazonu biti pesma? Pa pesma će biti u ovom novijem fazonu. Ovo sada aktualno što klinci, što ja kažem, slušaju zbog moje Petre, jer i ona voli taj fazon, tako da, eto, to je to. A ti nedostaje nastupi? Pa nastupi, ja sam uvek voljela time da se bavim, tako da mi to neće biti nikakav problem da se vratim ponovo.